Iskreno da vam kažem, smučili su mi se ovi silni farmaceuti, lekari i svi ostali koji pričaju o Hashimotu i anksioznosti, a pri tome niko od njih to nema, bar ne kaže da ima. Jer meni to nije jasno. Kako ja mogu tebi da objasnim kolika je tvoja bol u nozi ako mene isto tako ne boli noga? Znači ne mogu. Kako ja tebi mogu da objasnim da ću ja sad da izgubim dah zato što pričam ovako na telefon i zato što hodam umjesto da stanem jer to neće da mi zamara. A ja znam da to nije zbog toga što ja nemam kondiciju, jer pešačim od februara, znači kondiciju imam, nego je to zbog toga što imam Hashimoto koji mi ne da da normalno funkcionišem. A taj neko, opet bez uvrede, ali kažem vam, taj neko će da mi objašnjava šta ja treba da radim i koje vežbe ja treba da sprovedem da bi meni bilo lakše, da mi meni prestalo ovo ili prestalo ono. Pa ne možeš da znaš da li će da mi prestane ako ti to nisi probao. Ako ti nemaš anksioznost, kako možeš da znaš da ti je prestalo gušenje ako nemaš Hashimoto? Kako možeš da znaš da ja u pojedinim situacijama ovako guram zalogaj da izađe, jer neće. Niti mogu da ispovratim, niti mogu da progutam. Taj zalogaj guram da bi on prošao, jer mi se u momentu nadula štitna žlezda iz nekog straha, ili zbog Hashimota ili anksioznosti. Znači, kako možeš da znaš? Eto, to je ono što je mene izazvalo da pričam o svemu ovome i da razgovaram sa vama i da odgovaramo i da pišemo jedni drugima.